Šta pogledaš prvo kod muškarca? Pa ne znam, misliš fizički ili kako? Fizički prvo. Nije ti konkretno pitanje. Fizički, ajmo fizički. Fizički, volim da sedim i da čekam da me onako izlema i to je to. To je normalno. Reci mi, šta je najskuplje što si dobila od nekog muškarca? Pa najskuplje što sam... Ajde, pričamo materijalno. Materijalno. Pa... dete od 13 godina. Ćerkicu jednu. Koliko si uradila estetskih korekcija? 3000 i tome sam javno pričala i mislim da sam napravila dobru stvar. Interesuje me jedna stvar. Nešto vrlo ekskluzivno. Postaješ voditeljka, gde i čega? Tako je. Dobila sam ponudu iz, ne znam sada da li mogu da kažem, iz Motion produkcije. Vodit ću kviz u Kinder Jajetu. I na kraju jedno pitanje. Tucaj. Ko je zaista Soraja? Milica Todorović. Doviđenja, prijatno, vidimo se sledeće nedelje.